Ova godina predstavlja godinu roda. Preko Euronature, Društva za proučavanje ptica Srbije, probrojavale su se rode na teritoriji Taraša i Jaraca, pri čemu se uključio i veliki broj volontera. Zadnji put je bilo prebrojavanje 2000. godine. Od 2000. do današnjeg dana nije bilo zvanično prebrojavanje i toga radi smo u tome popisu, da vidimo koliko imamo roda i kolika je brojnost na kraju krajeva. Mi možemo reći, baratajući stare podatke, da na teritoriji grada Zrenjanina se nalazi više od 20% svih roda koje se nalaze u Republici Srbiji. Tako da smo mi veoma bogato mesto i bogato mesto za rode i toga radi se nadamo da ćemo ove godine izbrojati pa bar minimum, ajde ja neku procenu ovako u početku kažem, minimum 250 parova. Ja bih naznačio jednu stvar da nas to ne zavarava. Znači, kod nas ima mnogo roda, ali tamo nigde više nema roda. U stvari, ili ih ima jako malo. Oni su jako ugrožena vrsta, vrsta koja je pri stagnaciji, znači sve manje i manje ih ima, i toga radi, oni moraju da se zaštite i na tome radi. Naš program i projekat ove godine je u cilju da, znači, ne samo da prebrojimo koliko imamo gnezda, nego da obezbedimo siguran život među žicama, rodama, pošto mi svi znamo i vidimo po našim naseljenim mestima da se rode gnezde na banderama ili dalekovodima, što bi se kazalo, i one imaju velike probleme u tom smislu da se dešava prva i osnovna stvar što se napravi neki spoj, električni spoj, pa onda građani imaju problema, nestanak struje i ostalo, a s druge strane tako i rode nam nastradaju, pa sprže im noge, krila i ostale stvari. Da bi to izbjegli, mi smo preko projekta dobili sredstva i možemo reći da ćemo ove godine uraditi 40 nosača za bandere i 40 gnezda će biti obezbeđena sigurna u tom smislu da više ne može da dođe do strujnog udara i ostalo. 14. juna u Tarašu održan je festival roda, a prema rečima ekologa Steve Čerokala nade se polažu da će ta manifestacija postati aktivna. Na osnovu brojnosti gnezda i parova roda može se reći da je Taraš na prvom mjestu u Srbiji, jer podaci govore da ima oko 43 gnezda, zaključuje Čerokalo.